Uz oca Slobodana, mladi Ratko Marković iz sela Roge kod Požege još od malih nogu zavolao je težačke poslove i postao najmlađi rabadžija, koga je pre 2 godine upoznala čitava Srbija. Nije se libio da sa volovima krene u šumu kako bi zaradio džeparac, a da će to biti njegov životni poziv, dokazao je još jednom svojom odlukom. Upisao je srednju šumarsku školu u Kraljevu, jer, kako kaže, o drugom izboru nije ni razmišljao. Moje su obaveze tati da pomognem tata obali, da mu ja pripomognem da izvuče, da istruže, da natovari. Svemu ne libim s ovoga, a neko ne bi palo na pamet da ovo radi uopšte. Nisam hteo da sedim na kompjuterima, jer to sam video da nema nikakvu svrhu, da ću u ovome imati uvek novac i naučit ću se na radnim navikama. I on je se trudio i učio je i voli ovaj posao da radi i voli šumu i svaki vikend kad dođe, on dođe i dođe ponekad kad mi zatreba na mu grešnu dušu i ostane i pomogne mi i sve dijete endofenomenalno koje sve živo zna da radi, znači sve se razume, a ima samo 15 godina. Učim školu u Kraljevu, šumarsku, posle svojih obaveza jedva čekam kad ću da dođem kući. U subotu dolazim tati ovdje, pomažem u šumi, u nedjelju uveče idem opet tamo i dosta me zainteresovalo to, jer vidio sam da je to lep posao, a i uvek sam u šumi što ću voleti to, jer sam od malih nogu u šumi. Ratko kaže da je redovan učenik i da ima dobre ocene u školi. Ovaj budući profesionalni šumar ističe da se raduje praktičnim predmetima, kako bi tako stečene znanja mogao da primeni. Tokom raspusta radi punom parom, a kako je cena drva ove godine znatno viša nego prethodnih, nije izostala ni dobra zarada. Ipak, on se nije odlučio da ode na more, kupi novi mobilni telefon ili markirane patike. Ratko je odvojio novac i pazario novu motornu testeru. Tako, deta nema na daleku. Znači, bez njega dan ne počinje. Dan. Ušu mi je taljac, kad on dođe, drva se vuku. Ali vuku se i pre njega i posle njega, ali da kažem, tako je. Znači, nema dalje. Ja imam prijatelja, ne kolegu, druga. Nismo mi ni otac, ni sin, nego drugovi. On radi kao isto neki čovjek kod sebe, bolje da radi kod sebe nego kod drugih. Kako bih rekao, radi kod sebe, lično kod sebe, za sebe i kod sebe. To je milion puta. I posvađamo se i izderem se na njega i nekad ne uradi kako valja, ali mu sve skrenem pažnju na njegove bezbednosti, samo da čuva sebe, jer posao je opasan, znači opasan. Danas noć. Najveća podrška u svemu mu je otac Slobodan, koji sam radi u šumi. Daje mu korisne savete i priprema ga da i on jednog dana bude dobra drvoseča, da pazi na sebe, ali i na druge.